0677-300-300, da čujemo da li je Ljubica tu. Ljubice! Ljubice! Dobroveče! Piće za igrače! Normalno! Poljubac za Anu i za Milicu. Vajstinu, poljubac, evo šalju i one tebe, vidi kako to sve pršti, puca, ide gas. Hvala Ana, zna zašto, hvala Ana. Znam, ljubim vas puno. Ja tebe. Okej. Dobro, Ljubice. Ko je na drugoj liniji? Halo, Dušan ovde. Ko? Dušan. Dušan, odakle se javiš? Iz Kostolca. Idemo, Kostolac, jao bre, kome ćemo iz Kostolca? Dobro. O tome ćemo sutra u nadi da ćeš pobediti večeras, Dušane, idemo odmah na kategoriju koja se Kostolac zove... Kostolac kod Požarevca, rodno mesto predsednika. Ne, ne, nije... Njegova je zadužbina i njegova verna slika. Nije sporno, Dušane, nego sećam se ja još nekog koji je iz Kostolca, pa dok se ne bito. O tome ćemo sutra. Idemo na 3 za 3. Nemoj da mi kratiš vreme, imaš 5 minuta da se pokažeš da li jesi ili nisi za ovaj kviz i ovu emisiju. Ajmo. Ajmo. Dakle, dobri moj Dušane, pošto si ti relativno nov, imat ćeš 3 pitanja iz prve kategorije koja se zove 3 za 3. To su pitanja koje imaju veze sa pregledima dana. Da li si pratio emisiju? Naravno. Naravno, tako i treba da bude. Nemoj da se ugledaš na Milicu, nego gledaj emisije i to. E, ajmo ovako. Pa da ja te volim. Ko je rekao to? Moja supruga. Kikan. E, onda dobro, rekao, nemoj mi, jedna Mirka mi je dosta u životu i nje Zoki koji to od ručke prihvata. Ma šali sam. Ma šalimo se, volim i ja vas. Sajmo na pitanje. Volim i ja vas, sajmo na pitanje. Evo za tebe prvo, pošto si novi kolačić. Ko je ovo nedeljni vođa, Dušane? Bio je Luka. Ovo nedeljni. Ovo nedeljni. Ovo nedeljni, da. Ovo nedeljni vođa je... Brate, nemaš pojma. Ljubice. Sandra Čaprić. Au, Dule. Dobro pitanje za vas, Ljubice. Koga je Sandra Čaprić... Ja sam mislio da je Lux bio. Ne čujem. Koga je Sandra Čaprić postavila za potrčke? Filipa i Dalilu. Da, tačan odgovor. E, slušaj pažljivo, Dušane. Slušaj u slušalici, nemoj... Okej, okej. E, evo ti pitanje sledeće. Koja zadrugarka je osudila Anđelu da joj je zabola nož u leđa? Pa ova njena najbolja drugarica. Pa ko je to? Ja mislim da je... Ko je... Ana, ja mislim. Jaj, za malo, e. Ljubice, znate vi? Sandra Čaprić. Tako. To je tačan odgovor. Hteo sam to da kažem, zato i hoće da izađe napolje. Ljubice, sledeće pitanje glasi. Zbog koje zadrugarke su se Dejan i Dalila posvađali u pušionici? Zbog one Masine. Tako je. Tačan odgovor. 4-0 vode Ljubica i Ana. Dule, kom zadrugaru je Sanja rekla da je klošar? Da je klošar? Klošar. Pa nema kome nije otprilike, ali... On je gori od mene. Da, nije tačan odgovor, mili moj. Ljubice, šta ti misliš? De Luksu. De Luks, 0 bodova. Ljubice. Janjušu. Janjušu je tačan odgovor. Ona je car. Poslednje pitanje iz ove kategorije za Ljubicu. Koga je Maja polila vodom tokom pretresa? Cara, Filipa. 6-0. Tačan odgovor, 6-0, brate moj, dobri. Svaka čast, Ljubic. Nula, bodala me nije blam, bože, bože. Ali, Dušane, ajde pogodiš mojim pitanje. Nema, mind fuck, pitanja. Kaže moj supruzi da je sramota moja sramota. E, daj sutra, neka se uključi supruga da se takmiči protiv Ljubice, jel može? A ona je tu mag. E, onda ćemo nju sutra. Hvala vam, divni ste. Nemamo vremena osim da se pozdravimo s Milicom, da se zahvalimo što je bila naša gošća. Prijatno. Ćao. Dosta nekih komentara je stiglo kako lepo razmišljaš i tako dalje i tako bliže. Imaš dosta pozdrava. Videla si sama nekako...
koliko god vremena da imamo, nedovoljno je vremena. Jeste, da znaš da je nedovoljno. Uživala sam večera sa vama, šta god vi mislili. Delovalo je kao da jesu. Pozdravljam sve gledaoce, divni su i hvala na lepim komentarima. Ne zaboravite da zapratite moju stranicu It's All About Happiness za moje trenerke, da poručite nešto. Sve je u sreći. Sve u sreći, jeste. U životu je sve u sreći. Nije sreća para puna vreća, nego je sreća trenerka dva broja veća, šta god. Volimo vas, ljubimo i pozdravljamo ovom prilikom. Ostanite uz Red TV sutra ujutru. Naravno, gledate, ne gledam ti ja to. Pratite i Zadrugu, večeras je žurka. Biće sigurno dosta zanimljivo. Ne znam šta bih vam rekao, osim idem kući da se igram s detetom i da spavam. Da. Ćao. Ćao. Lako noć. We'll be right back.